I pozdrav svima ljudi, ovdje Stefan sa kanala Stefan Full Gade i igramo Team Fortress, da. Kao što vidite dobio sam Black Box. Znači, kako sam bio srećan kad sam dobio, da sam prosto, kako prosto, bum. Mada nisam još jedanput ne koristio spray i sekund i pol. I odmah, evo snimam da vam pokažem. Mnogo je dobro, znači stvarno gledajte koliko to lako, koliko brzo put, ne brzo put, ja. Puknite, oman crkni, jeba. Nice. Mada, mnogo je dobro, znači, sad kažem, stvarno. I nije samo to, dobio sam i The Family Business, The Heavya, to je isto, vidio sam da je veoma dobro. Mada, kad sam vidio The Black Box, ne sam, stvarno, kolika beba, daje 20, čao velkom, daje 20 full health kad healnete nekom. Opa, odavlju ću da je pucam. Ne znam da vi kad healnete, vidite da daje 8 kada pucate, a 20 gleda kad gađate, nisam siguran. Mada vidim da, mada ovo je medical red, nećemo ništa da kažemo. Opa, još što vidite to, kakav power bebe. Medical, uvijek, isti medical. Spaj, nisko. Idemo, se bijemo buk, jako loše. Znate koliko da je, šta je već? Aha. Ovaj Black Box je, ne znam, pišem samo Black Box, ali stvarno, mnogo je dobar. Znači ti spaliti, ja gledam čoveka koji, brate, koliko da si hvala. Pa svi si me od smrti, kad bi dobio samo možda, kad bi možda dobio Hjata? To. Treba je dispenser, bjada, tu je to. Uvijek to već, ne da ga mešim, kill you, please. Kill you. Boom. Ajde, idemo. Boom. Sad ne možeš. Nije pet! Ne već, eto. I idemo, kaki ovo bar? Pogledaj, kolika vrata, gdje je ormar? Ljudi, pa kako je da se healam kad srpne, numem, kako god. Ali ima tu ormar, čekaj da idemo sada, kad ništa treba, dođem, ništa. Nemamo ormar, imamo, da me izvinite, da me zesneš. What a fuck, Pa moram da ga pucam. Inače kod nas pada snegić, sneg. Ubio me je, čestitam brate, kilnici. Halal vera. Ono kao, yeah bebe. U stvari igram malo sa Soldierom, pa ću vam pokažem baš i puškicu, onu pušku, ovo je spaj, pušku za Heavya, što sam također dobio. Da pukne me za svaki slučaj, bolje ja da pukne nego da pukne on. Ne vidim bar, ovo je najče, moram da slikam. Poslije ću da vam pokažem, rekao sam puške. Vama da bežbe tamo. On je fair što on neće da pukne. Nije fair, nisam ga vidio, ubio me s leđa. Ja što sam rekao da puškicu za Heavya ću da puškicu. Evo, stvari odmah ću da vam kažem. Ajde, evo ga, Heavy. A bate, nemam ništa. Samo sekundu. Gdje je moj šešir? Dobro, ti imaš šešir. Ko nema šešir? Hoću da znam ko nema šešir. Imaš ti šešir. Items, please. Imaš šešir. Gdje je moja kapica? Vidio sam da onaj nema. Maybe not. Znači, Heavy je go
Božićna čara. Ko božićna čara. To je preznati. Odvalio se. Item ti da enginera. La la la. Dobro. A da sam izgubio. Mogu da bežim, da begam. Jao, majko. Item si za fua. A beži od mene. Jur, morao si. Evo, to je ta puškica. Liči na Kalašnikov kad je gledate ovako. Znači, veoma liči. Uvijek kako se bum, bum, šanžer. Ima 8. Kako da kažem po metka, da, metka skarim. Bum, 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 bum. Dođite, nemoj mi ti dolaziš. Molim te, kad bi dobio ovaj rocket jumper, ja mislim da ne bi skakao u vis, ja bi skakao u dalj. Kao fora, šala to. Bežite od mene, heavy glupi. Nije fair.